here I go. Ćao, opet smo u akciji. Naš gost model je Andrijana Vračov. Ćao, Andrijana, zadaj nam zadatak za danas. Ćao, žela bi da mi pomognete da se obučem za jedan izlet u prirodi. Okay. Imamo malo vremena, hajde. Idemo. Ja sam pronašao nešto. Haljina za izlet u prirodu, ti se šališ sa nama. Što, bubica se plašiš? Apsolutno. Ok, šta ti predlažeš? Moj izbor bi bile farmerke, praktične, udobne. Slažem se to, možda neka majica s printom. Naravno. Vrlo jednostavno, ali vidjet ćemo šta će doći na sve to. I naravno, na sve to najbitnije za upotpunjavanje outfita, možda neki mantil. A Pepe Jeans ima odlične mantile, složit ćeš se. Složit ću se tek kad se obuče. Hajmo. Ja mislim da ćeš sad morati da se predaš. Da, ali borba nije gotova, budući da imamo još da izaberamo mnogo stvari. Ništa, stigli smo u Office Shoes, gde se ja moram malo više potruditi. Da, dokaži se. Ne znam da li ste čuli za Shape Up obuću, koja poboljšava držanje. Odlično se, odlično se, ali čekajte sekund samo. Mislim da su idealne za ovu priliku. Ovo je nešto što bi možda više išlo budući da, ali ostavljamo gostu da se opredeli. Mislim da bi odabir stvarno trebao da bude ravna obuća, s obzirom na temu našu današnju. Slažem se, mislim da bi lepše stajalo uz ovu. Znači, Zona, možeš da se namrštiš slobodno. Idemo da ih probamo. Naravno. Ove čizme su potpuni hit, moraš priznati da su lepe. Ne, čizmice su sjajne i mislim da su užasno praktične. Da, meni se sviđaju i udobne su. Mada je moj doprinos svakako veći ako posmatramo ceo outfit. Čekaj, čekaj, imamo još aksesuar. Za sad je 1-1, čini mi se. Ali borba i dalje traje. Idemo. Ok, znači idemo u swatch. 1-1 za sad je Zona. Za sad smo na tom rezultatu. I vidjet ćemo šta će ovdje biti. Evo nas u swatchu. Moj izbor bi bio XXL sat u ljubičastoj boji. E, ali mene oduševljavaju žene koje vole muške satove. Da, zaista su lepi, ali ja više nekako volim ovako jednostavnije satove. A i taj crveni bio savršen. Ništa, sat je tvoj, a naša borba se nastavlja. To jest, ovaj put je bilo nerešeno. Nažalost. Ovo je bio Chic Trik i naš gost model Andrijana Vračar. Andrijana, kako si zadovoljna kombinacija? Ja se zaista lepo osjećam ovoj kombinaciji i prezadovoljna sam, hvala. Andrijana, stvarno odlično izgledaš. Hvala ti. Poklenem ti Gracija torbu. Hvala. I lepo se provedi na izletu. Hvala. Kao i ove poklone shopping centra Ušće. Hvala puno. Here I go.